moram da kažem da smo bili u odlukama jednoglasni i da smo jako brzo doneli odluke. Trebalo nam je možda 15 minuta, što je zaista retko. Svi smo mi bili u mnogo žirija pre ovoga i stvarno niko nije imao takvo iskustvo da je žiri bio tako efikasan, jednoglasan. Istakli su se neki filmovi koji su bili izvrsni. Moram da napomenem da je selekcija gospodina Nikitina bila odlična. Hvala mu što nam je omogućio da gledamo tako divne filmove. Ja sam bio u žiriju u Stokholmu, vrlo velikom i bogatom festivalu u novembru, ali moram da kažem da je ovogodišnja Palićka selekcija bila daleko jača od stokholmske, na primjer. Tako da je to, mislim, veliki kompliment i gospodinu Nikitinu i samom festivalu. Ali evo da počnem. Znači, na predlog žirija nagradu Seifi Teoman za najprovokativniji, najhrabriji prvi ili drugi film Bord festivala dodeljuje finskom filmu Otvori mi se, režija Simo Halinen, za hrabro ostvarenje iz Finske koja se bavi internacionalnom temom koja je još uvek tabu u mnogim zemljama Evrope i sveta, ispričana na skroman, iskren način. Jedan zaista divan filmski film. Specijalno priznanje, to je special mention, dodeljuje se glumcu Andrzeju Ciri za ulogu u poljskom filmu U ime, In the Name of, u režiji Malgožate Šumovski. Jedinstvenim prikazom katoličke crkve Čira nudi neodoljivo jedno od najhrabrijih glumačkih izvođenja viđenih u istočnoevropskoj kinematografiji u poslednjoj dekadi. Zaista fantastična uloga. Mi smo se složili da dugi niz godina nismo gledali tako dobro glumca u nekoj ulozi. Zaista on nosi čitav film i svakom autoru bilo zadovoljstvo da ga ima u svom filmu. Palićki toran za najbolju režiju dodeljuje se Tudoru Đurđiju za rumunski film O puževima i ljudima. Drago mi je da ste zadovoljni ovom odlukom. Nama se film isto jako dopao i mislili smo da je bilo dobro podržati jedan film koji se nalazi na jednoj drugoj strani evropske kinematografije. Dakle, jednoj repertoarskoj kinematografiji koju bi evropska kinematografija takođe mogla da teži. Zlatni toran za najbolji film je potpuni antipod ovom prethodnom filmu, rumunskom filmu. I to je film Borgman u režiji Aleksa von Varmedama. Moćan, hrabar i jedinstven film predivno režiran sa neočekivanim i nadrealnim obrtom koji je prst protiv establishmenta, našli smo tu formulaciju da koja je relativno blaga, znači da je prst establishmentu, priča o društvu koje nas ostavlja u želji da odgovorimo na ono što ne može da se odgovori. Prevod nije baš najbolji, na engleskom to zvuči dobro, vi ćete to dobiti i na engleskom. Ono što je jako interesantno da je zapravo naša odluka bi se mogla čak nazvati konceptualnom, zato što su dva veoma različita filma dobila dve najveće nagrade. Znači, dve suprotnosti evropske kinematografije, ali u isto vreme ova odluka je sasvim spontana i nije ispala slučajno konceptualna i ona svedoči o tome koliko je evropska kinematografija zapravo bogata i koliko je različita i kolika je vrednost njena upravo u toj različitosti. Ja bih htjela najprije da zahvalim Petru Mitriću na izvanrednoj selekciji koju nam je ovde predstavio. Dobili smo stvarno jedan kompletan
uvid u produkciju i potencijale jugoistočne i pomalo severne Evrope i žiri je jednoglasno lako doneo odluku da nagradi turski film, turski film koji se zove Cold ili Hladnoća ili Zima i ja ću da vam pročitam možda na engleskom, možda na turskom, ne znam šta što uradim, ili oba. Žiri jednoglasno dodeljuje nagradu filmu Hladnoća Ura Jučela za poetičan i hrabar osvrt na složene odnose u Turskoj, predstavljene kroz snažna glumačka ostvarenja, bogatu karakterizaciju i doslednim rediteljskim postupom. Žiri je specijalno, ne znam kako bih, special mention ili specijalnu nagradu ili posebnu pohvalu, već kako da kažem, dodelio Alekseju Balabanovu, to jest ne Alekseju Balabanovu, nego filmu Alekseja Balabanova. Mislim, važno je da ovo kaže, pošto svi znamo da, nažalost, nećemo moći da dodelimo nagradu Alekseju Balabanovu. Bilo je više nedoumica oko toga, pošto smo dobili, kao što sam rekla, ovaj program. Nismo imali taj sreću da odmah donesemo ovu odluku. Ja sam, evo, pročitat ću vam obrazloženje. Bilo je teško članovima žirija da se opredele za jedan film u ovoj selekciji. Na posledku opredeli smo se za film Hoću i ja, Alekseja Balabanova, i ovaj put Balabanov je stvorio jedinstven poetičan svet u isto vreme reflektujući turbulentno rusko društvo. Ja sam posebno srećna što je ovaj film pomenut, da kažem, specijalno pomenut. Balabanov je svakako najveći ruski reditelj posljednjih 20 godina i imam posebno zadovoljstvo eto, da i možda najavim buduće njegovo predstavljanje, njegove druge filmove za svet koji je, ovo nismo napisali, ali Balabanov i njegov svet mističan, folkloran, tragičan je nešto što ja stvarno prepoznam, a prepoznali su i članovi žirija.